Da muss ich ja nicht hin. Pa ti meni dala prošle godine dva puta, pa se opet volim. Što ložiš 4000 dolara? 3, 3. Dobro, brate, šta hoćeš sad? Nema ves, ja ti ne zameram. Dobar dan i pomaže Bog. Bog ti pomoga, Mića. Daj za žgari, hvala na saradnji, bili ste divni. Ćao mi najjače. Eto, ja sam onoliko koliko sam mogao pokušati da vas uvedem u sistem. Prijatelja kako funkcioniše. Nadam se da ste shvatili. Novom vođi želim svu sreću ovoga svijeta i da pokaže stavi karakter. Nisam ja, ne do Bog. Ljudi, gdje je Gaston za ovo? Gaston Marinković. Pozdrav svim ukućanima. Nadam se da ćete me pamtiti, kako da ne, Monika, hoćemo. Posebno pozdrav za Terzu, vođa Terza. Bravo! Lako. Da se obrati. A samo da vam kažem, sad ste svi Terzi aplodirali, kogod da hoće mi rekli bravo. Šta ću jebote? Evo, popiš lađe bravo Terzi. Daj mi da vidim jedno tako pismo. Terza, brać! Terza, izvoli Terza. Izvoli Terza. Čestitamo vođa. Jeseljo, skini naočare, samo molim te da te vidim. Hvala Monika. Šta da vam kažem, mislim, družit ćemo se danas na podeli budžeta. Radujete se, ja se radujem. Samo da znaš da Monika očekuje da je naj... Da, rekla mi je da se javim. Pa ja moraš da me poguraš. Pićemo kafu ako dođem u Makedoniju. Ništa, to je to, sastanak je završen, posle ćemo da pričamo, ajde. Dobro, dosta si je. Bravo, Terza! Jao, Terza, o te svi vole. Ja sam vidio tegov Milić, za razliku od tebe, i bio na... Ja! Ti je sigurno ne voliš. Đole kralj, živeo Đole kralj! Tako, Uroš je bio na internetu.